Prvi događaj nakon pandemije virusa održan je povodom konkursa koji je tokom vanrednog stanja bio virtuelno raspisan. Ovo je samo jedan u nizu od događaja, kulturnih događaja koji će se održati ovde u toku ove godine. Zahvalio bi se svim učesnicima ovog takmičenja, pogotovo mladim osobama iz osnovnih škola i srednjih škola i tako dalje, koji su učestvovali u velikom broju. Ovo je inače međunarodno takmičenje. Nažalost, nismo mogli imati goste iz Rumunije. Konkurs je raspisan 10. maja i međunarodnog je karaktera. Mi smo dobili veliki broj radova što iz naše zemlje, što iz susedne nam Rumunije. Ukupno je bilo 47 radova, kao što sam rekla, i imamo 9 nagrađenih iz Rumunije, 9 nagrađenih iz Rumunije i 13 nagrađenih iz Republike Srbije. Radovi su stizali u 3 kategorije. To je bila kategorija za učenike osnovnih škola, za učenike srednjih škola i za studente, plus zajedno sa odraslima. I drago mi je što je odjek bio dosta veliki, mada na nekom budućem konkursu voljela bi da makar dupliramo i da doprinosimo svako od nas onoliko koliko može za dobrobit naše manjine, nacionalne manjine Rumuna. Po osnovu konkursa određene su 3 kategorije: za učenike osnovnih škola, zatim učenike srednjih škola i za studente, odnosno odrasle. Mislim da je jako lepo što se ovo održalo, da je ovo jako bitno za rumunsku kulturu i da je jako bitno da se mi Rumuni u Srbiji držimo i da jednostavno održavamo tradiciju, a druga nagrada veoma znači i meni, zato što jednostavno mi je čast da budem deo toga. Inspirisalo me je to što, kao što sam već rekla, nema puno dece koja se bavi ovim jednostavno i u pesmi se radi o tome kako ja sam zapravo kroz moju pesmu napisala šta on znači meni lično i šta znači Rumunima kao narodu. Dobitnici su poneli vredne nagrade, pored diploma i knjige koje neguju rumunsku književnost.